Pa da li je tačno da tamjan ublažava infekcije, kakva još pozitivna dejstva ima na zdravlje i kako se koristi, koliko jaja je najviše dozvoljeno da se pojede za Vaskrs? Ovo su samo neka od pitanja za profesora doktora Branimira Nestorovića. On je moj gost u nastavku programa. Doktore, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Poštovanje, kako ste? Pa, znaš da ne volim jutarnje termine. Aha, pa ne volite, ali vi se budite, rekli ste mi jednom prilikom u 8, pa od 9 možete da funkcionišete. Jel se to promenilo? Očigledno jeste. Pa nije. Spavate duže ili ne? Ja malo sad ospavam ujutru, aha, pa onda pijem rakicu, kaficu, slatko po mom receptu, pa na pijacu, pa na ranim kućiće i tako. To sve možete i kod nas. Mi ovdje imamo i kafu, sad rakicu, ne znam da li se da iznesem ovako rano. Pa već sam popio. Aha, jeste. Ne bi drugu. E, odlično. Doktore, mi pričamo o tamjanu. Danas je veliki petak i gotovo da ćemo svi kaditi kuću, naročito za Vaskrs. Da li je tamjan lekovit i u kojoj meri? Tamjan je vrlo lekovit. Mislim, i to se zna. Mislim, pa nije slučajno korišćen još u ajurvedskoj medicini. Ajurvedska medicina je najstarija medicina na svetu. Znači, 5-6 hiljada godina, tako. Znači, tradicionalna kineska je praktično izvedena iz ajurvedske. Mislim, sa nekim adaptacijama po pitanju lokalno kako koje biljke rastu i tako dalje. I tamjan se koristio, od uvek se koristio. A interesantno da se isto tako koristio u raznim religijama. Tako, i u Indiji i u Kini. I u Indiji i u Kini, naravno. Pa zato što najviše raste na tom podneblju. Znači, osim ovog, mi što zovemo Bliski istok, ili tako, praktično najviše raste u tom podneblju. Mislim, i odatle se uglavnom dobije, jer to u stvari smola. I može da se pravi i ulje. Znači, postoji esencijalno ulje koje se i same biljke izdvaja. Znači, ne mora da bude samo smola. Ovo što mi palimo, to je smola tako, iz drveta. A to je ulje vrlo lekovito. Znači, vrlo lekovito. Ono sadrži nekih desetak raznoraznih kiselina. Najpoznatija je ta neka bosvelična kiselina, pošto bosvelija se zove serata na latinskom. Koristi se za mnoge stvari. Recimo, pa najviše se koristi u reumatologiji, u stvari, za recimo različite bolove, naročito u kombinaciji sa kurkumom. Maže se na to bolno mjesto? Ne, pije se. Jedno i drugo se pije. Znači, može da se maže, ali bolje su rezultati ako se pije. Postoje preparati, ne znam kako kod nas stoji situacija, ali postoje raznorazni preparati. Poslednjih godina se dosta vrše ispitivanja u lečenju raka. Ima dosta dobrih rezultata, ali naravno, kao i kod većine tih biljaka, ne znamo tačno koju količinu, koliko dugo, mislim, i tako dalje. Ali generalno se dobro podnosi, mislim, nema neku toksičnost. Mislim, može kad su baš jako velike količine, može malo jetru došteti. Nekad su opisali neke alergijske reakcije i tako dalje, kao i za sve drugo. A ovo što mi palimo tamjan, to je tek interesantno, zato što ima radova poslednjih godina da ima u stvari efekat koji je psihoaktivni efekat. Mnogi kažu lakše dišemo u prostoriji kada se upali tamjan. Čak za vreme korone, ne znam da li ste i vi to čuli, na početku korone bilo je priče zašto se na litijama niko nije zarazio koronom na početku, zato što je velika količina tamjana se palila, pa onda da on štiti od korone. Raznih je bilo. Štiti, ali ono što je najinteresantnije, taj osjećaj, recimo to su radili, eksperimente i na životinjama su radili i na ljudima, da je on anksiolitik takozvani. Znači, deluje kao ove tablete, što benzedini, ovo što ljudi piju. Umiruje. Pa jeste, koji jesu anksiolitici, ali kad se dugo koriste, u stvari posle ima i obrnut efekat. Onda postaješ zavistan, pa sve više ti treba. Ali on, recimo, ima izuzetno anksiolitička svojstva i ima ono što je interesantno, ima i ta psihoaktivna svojstva. Znači, pomalo halucinogena svojstva. Čekaj, pa možemo postanemo zavisni od tamjana? Ne, možda postane zavistan, ali kažu, recimo ima taj jedan rad, meni je interesantno, zato što tim se bave Indusi, takve radove nećeš pronaći u američkoj literaturi i tako dalje, ali recimo ima jedan rad iz Indije, jedan rad iz Irana, koji su pronašli da ljudi kad udišu tamjan imaju neke vizije, mislim, i oni to tumače. Pa kao religiozne slike, što bi rekli. Kao da u stvari ostvarujemo neki kontakt sa nekim višim sferama, što kaže, znaš da su Indusi vrlo duhovni u tom pogledu. I kažu da ima tih nekih, da kažemo, ovoga. Zato što to je interesantna priča. Ja sam to pisao u ovoj mojoj najnovijoj knjizi, ovaj drugi svet, da u stvari u suštini kod uzimanja tih nekih substanci koje mi zovemo droge, a većina nisu u stvari droge, nego su ti blagi neki, da kažem, psihoaktivni halucinogeni, se stvaraju neki fenomeni koji su vrlo bliski religioznim fenomenima.
Znači, ono, osjećaj da izlaziš iz tela, osjećaj pripadnosti, ne znam, nekoj višoj sili, osjećaj dobrote i tako dalje. Većina tih materija je onako, nije čudo su bile popularne u toku onoga New Age-a, je li tako, mislim, i hippie kulture, zato što u stvari su anti-agresivne, kako bih rekao, substance. To su sve substance koje te ono baš... Ovoga naravno ima i negativnih puno efekata jer se izoluješ iz, mislim, niko ti ne treba zato što ti je lepo kad to uzimaš, ali u ovom slučaju kod tamjana to nije toliko izraženo, a recimo duvan je jači, to mali broj ljudi zna, duvan je halucinogen isto. Mislim, on je praktično droga, mislim, ispunjava sve kriterijume za drogu i ima taj neka erovice klasifikacija za ove psihoaktivne substancije i duvan je na 6. mjestu, kanabis na 3. Znači, on je tu negde, mislim, prilično je. Pa nije slučajno ljudi kad su ono napeti, kad su nervozni ili tako, kaže daj mi cigaretu, da popušim cigaretu pa da se smirim. To je opet isti te efekat praktično. Evo, baš kada sam se pripremala za ovu temu, jutros mi je i kada sam rekla ćete nam biti gost, frizerka naša mi jutros ispričala priču kako je ona koristila tamjan, zapravo njen suprug, za izbacivanje kamena iz bubrega. Ona je to koristila tako što bi taj tamjan rastopila u toploj vodi, u vrućoj vodi. Pa to, a onda bi se to popilo. To je pretpostavljeno dosta mala koncentracija, jer, kažem, uglavnom se koristi to esencijalno ulje, znaš, ali kad se tiče kamena u bubregu, to je baš mnogo jednostavno za lečenje. Mislim, i čudno mi je nekako, malo se o tome piše, tu se uzima i citrati, znači soli limonske kiseline. Postoje takvi preparati kod nas, a može i da se uzima malo veća količina limuna, mislim, u stvari u suštini. I zna se kako funkcioniše. Znači, prošle godine objavljen taj jedan rad u stvari utiče na to izlučivanje kalcijuma u stvari praktično. Znači, inhibira taj kanal koji je... Ali redko ko priča o tome. Obično kažu kada neko ima kamen u bubregu da pije ili pivo, ili dosta tečnosti, pa dobro, ili da jede lubenicu, dosta tečnosti, znaš, ali to je malo i marša dve oštrice, zato što ako ima pesak u bubregu, pokrenuće ga, znaš. Znači, ono što se klasično koristi, što ja prepisujem ovim pacijentima, to su one semenke bundeve. Mislim, znači, semenke bundeve u maslinovom ulju, 3 nedelje stoje na suncu, supena kašika ujutru uveče, to je u stvari smanjuje one grčeve, ili tako, mislim, tako da se ne zaglavi kamenčić i malo ga rastapa. I kažem ti citrati, znači, može da se ima puno preparata tih citrata, kod nas to je vrlo jeftina stvar, mislim. To su soli limunske kiseline, limunska kiselina se inače dodaje u hranu, mislim, ili tako, to je onaj 330, onaj aditiv takozvani, koji se dodaje u hranu i ona je vrlo korisna. Znači, ono što je najinteresantnije, recimo, ona ulazi u taj ciklus takozvanih trihromonskih kiselina i stvara energiju praktično u našim mitohondrijama, znači poboljšava opšte stanje. Tako da, recimo, ti citrati, to se pije dugo vremena, se pije mesecima i mesecima, to sprečava nastajanje kalcijumskih kanala, kamenovo bubregu. Znači, to može preventivno da se pije? Treba preventivno da se pije. Svako ko ima predispoziciju. I naravno, ja moram da kažem, to i kod mene u familiji dosta izraženo, ovi mladi uopšte ne piju vode, mislim, dovoljno. Mislim, i onda to favorizuje nastanak kamena u bubregu. Da, ali ja sam skoro pročitala da ne valja ni previše vode piti. Ne valja previše vode piti. Ali šta je previše? Kako da znamo meru? Pa treba da piješ kad si žedan, samo što mi suzbijamo taj osjećaj, znaš, žeđi. Naročito ovi preko 70-75. godine, oni gube potpuno osjećaj žeđi. Znaš, to je taj problem koji je leti, recimo, po tim domovima za stare po zapadnoj Evropi. Znaš, svaki od leta umre desetine hiljada starijih ljudi u domovima za stare, jer oni nemaju osjećaj žeđi. I mora se podsete da piju. Znaš, imaš i one aplikacije za mobilni telefon koji ti zvoni. E sad, koju količinu vode mehanizam žeđi reguliše kod mlađih? Znaš, treba piti vodu. Treba, kad god osjetiš žeđ, treba da piješ vodu. Sad postoje te, Amerikanci za sve imaju preporuku. Pa 3,2 litra, ne znam, muškarac, 2,8, mislim, žena i tako dalje. Mislim, to je, besmisleno je. Ali je najjednostavnije u stvari posmatranje boje mokraće. Znaš, čim je onako jako, jako tamna, to je znak da ne piješ dovoljno tečnosti. Mislim. Dosta je prosto. Koji još čajevi su dobri i koji mogu da pomognu kod lečenja kamena u bubregu? I kako uopšte da znamo, evo malo pre ste rekli, preventivno treba da se uzima ovo protiv nastanka kamena u bubregu, kako da znamo da imamo predispozicije za nastanak kamena u bubregu? Pa to je nasledna predispozicija. Mi sad znamo da postoji, mislim, zadnje 2-3 godine su pokazali da postoji taj nosač jedan koji se nalazi u tim tubulima bubrega koji u stvari izbacuje kalcijum i on ne funkcioniše baš sasvim dobro. Mislim, izbacuje malo više kalcijuma nego što treba, tako da obično u familiji postoje slučajevi, znaš, ali treba povremeno, znaš,
Ja nisam baš nešto, primjer za to je relativno, mislim, ne radim analize, mislim, sebi ono svaki čas, ali recimo, trebalo bi pogledati povremeno mokraću, znaš, ako se pojavi neki tragovi krvi, recimo, jer to je dosta najčešće ovoga. Pokazati. Bilo kakvi bolovi ono, u predelu bubrega, ono, u lumbalnoj loži takozvanoj, onda bi trebalo pogledati jer kamen u bubregu mnogo češći, naročito taj pesak u stvari u bubregu. Naš pravi kamenovi to boli strašno, mislim, ali pesak bude trenutno pa prođe i tako, mislim, ali, kažem, generalno to pijenje citrata tih soli limunske kiseline nema neželjena dejstva, sem na novčanik, mislim, sem što mora da kupiš, mislim, praktično nema nikakve neželjene dejstva, ima gomilu pozitivnih efekata, tako da to može svako da pije. Mislim, stvarno može svako da pije. A koliko ima veze da li pijemo flaširanu vodu ili običnu vodu sa česme, sa nastankom peska? Pa ja nisam ljubitelj te flaširane vode. Zato što... Jer mnogi kažu, eto, dobili ste pesak zato što niste pili flaširanu vodu, nego vodu sa česme, ona ima... No, dobro, mislim, ali flaširana voda ima puno plastike u sebi. Te mikroplastike, takozvane. Evo sad su pokazali da klinci, recimo, bila jedna studija, imaju u sebi puno te mikroplastike. Zato što ta plastika od koje se prave flašice prelazi u krvotok i kaže da u toku jedne godine nam se nakupi plastike kao za kreditnu karticu jednu. To je prilično, mislim. Ta plastika zna da bude vrlo neprijatna, možda bude karcinogena i tako dalje. Ali voda sa česme je po mojom mišljenju potpuno ok. Vidim da će Evropska unija najavila bila sad, kako su više se ničim ne bave sem Rusijom, ali tako, ali bila je priča da će od 2025. da zabrane čak plastične flašice, zato što one su pune hormona, estrogena. Ta plastika, interesantno, mislim, ti ftalati i ta jedinjenja iz plastike imaju estrogena svojstva. I naročito kad stoje na suncu. I to niko ne čita, ali sitno je napisano. Mislim, staviš naočar ili tako neku lupu, pa pročitajte. Tamo piše, na svakoj flašici piše ne zamrzavati i ne držati na suncu. Ne. Jer kad se zamrzava ili drži na suncu, onda u stvari jako mnogo ima te plastike. Ljudi, vidim, leti ostave u kolima, pa piju onu vodu. Mislim, kad je bilo u kolima, to je strahovito puno tih estrogena i recimo... To se dovodi u vezu sa neplodnošću muškaraca, recimo cistama na jajnicima kod devojčica i tako dalje, jer žene u toku trudnoće piju. A ako je voda loša sa česme, treba kupiti ove filtere. Postoje ovi filteri raznorazni koji mogu da se kupe od onog akvafona, onog ruskog najjeftinijeg, pa imaju celih oni aparate. Ja sam imao nekog pacijenta koji je tako bio opsednut, pa je čovjek napravio onaj aparat sa reverznom osmozom. To je 800 evra, recimo, i to je baš komplikovano. To pola kujne zauzme. Uglavnom, nije potrebno baš toliko, znaš. Ali, recimo, ja mislim da filtrirana voda sa česme je potpuno kvalitetna. U Nemačkoj su pre 2 ili 3 godine radili analizu tih čuvenih voda. Znaš, ono kao Volvik ima kod njih, onaj, ne znam, one čuvene vode. I pokazali da je voda sa česme uglavnom bila kvalitetnija nego te čuvene vode. Zato što, u stvari, to je voda. Mislim, kako možeš da, mislim, kako ćeš da proceniš voda? Mislim, znaš, ti gledate te reklame, pa meni je to uvek smešno, pa ovo, pa ono. Mislim, ona, to je voda, ona možda sadrži nešto u sebi. Recimo, na primjer, ja preporučujem te vode bogate jodom, zato što mi nema joda u ishrani, jel tako? Vrlo malo ima joda u ishrani, ali generalno voda je voda. Mislim, kako ćeš ti, sad kao ova voda bolje od ove, mislim. To bi značilo da ti ljudi koji žive tamo, da je ta voda izvira, oni su trebalo bi da su zdraviji nego ovi na drugom mestu. Mislim, da duže žive. Da, pa zato sam vas pitala da li ima neke veze. Pa nije. Da se vratimo sad da priču o tamjanu. Da li neko može da bude alergičan na tamjan? Popisani su slučajevi, ja moram priznam, nikad nisam čuo. Mislim, ali piše u literaturi da može da bude alergija, recimo, opisuju se napadi astme kod osjetljivih, ali to je veliko pitanje. To je alergija na miris tamjana, je li tako? Na miris, da. Ali to je teško reći zato što ti koji imaju astmu su inače preosjetljivi na mirise. Znaš, neko koji ima astmu, ako imaš neko koji ima astmu, on, kad se neko jako naparfimiše, mislim, on će isto dobiti napad, mislim, ili kad izađe na hladan vazduh. A opisani su neki slučajevi alergije, ali ne znam, ja mislim, koliko se to koristi dugo. Mislim, ja sam kao klinac baš često išao, mnogo češće nego sad, nažalost, mislim, u crkvu i nikad nisam vidio nikoga da je bio alergičan na tamjan. To bi trebalo izvršiti intervju među sveštenicima. Koliko ljudi su oni videli. Da li su oni nekad videli? Ja mislim da ne. Mislim da to nije takav neki problem. Mnogi od nas su postili ove nedelje, neki su postili ceo vaskršnji post. Je li opasno ukoliko se za Vaskrs najedu mesa i mrsne hrane? I koliko to može da bude opasno? Post je izvanredno zdrava stvar i nije slučajno što to je u tradiciji puno religija ima post, je li tako? Mislim, i ako pogledaš opet još od indijske, da kažem, kulture, praktično se posti. I post je veoma zdrav i to je sad postalo moderno, znaš, kao to se zove autofagija.
ali je stvarno korisna stvar. Mislim, zato što to mnogi je... poistoveći, to sam već danas rekla, post sa dijetom. Lakše im je da to tako shvati. Post je gladovanje. Znaš, sad kako ćeš da gladuješ, to je teško reći. Znaš, svi su se sad pričaju o tom Japancu koji je dobio Nobelovu nagradu, mada je taj... Za autofagiju, stvari... o tome pričate. Jeste, autofagiju. Međutim, u stvari, taj fenomen je opisao jedan Francuz još nekih 80. Godina prošlog veka. Ovaj Japanac je samo dokazao čemu se radi. I vrlo interesantan je fenomen. To se zove u stvari mitofagija. Mi dobijemo energiju, ovo što sam pričao malo pre o limonskoj kiselini, kako u mitohondrijama se stvara energija. Naše mitohondrije čine polovinu našeg tela. Znači, polovina težine tela su mitohondrije. To su organele koje su baterije, koje stvaraju energiju, je li tako? I one stvaraju energiju iz tih raznoraznih materija koje mi uzimamo. Kad ti, kako stariš, mitohondrije bivaju sve starije, oštećenije i tako dalje. Postanu velike, neefikasne, stvaraju manje energije. Ne kažu džabe matori, nemam energije, je li tako? A pokazalo se da kad u stvari gladuješ, onda organizam uništava te stare mitohondrije i obnavljaju se potpuno nove. Znači, mitofagija, one same sebe unište, mitohondrije mogu same da regulišu svoj broj. Interesantno, organela, nezavisne su od naše ćelije, imaju svoj DNK i tako dalje. I onda one u stvari stvore mlade mitohondrije. I to su radili, meni je to bilo interesantno, Japanci su radili jedan eksperiment pa su ultrazvukom uništavali kod miševa te stare mitohondrije i miševi su se podmlađivali. Postali, kaže, čak i mi dlaka postane crna, recimo, a neki su čak počeli da jure mišice ponovo. Prema tome... Znači, ako gladujemo, podmladit ćemo se. Jeste. E sad, koliko treba da gladujemo? Znaš, imaš milion ti preporuka, pa ne znam, ono, znaš, da je hrono, te ne znamo, do 6, pa 8 sati, ne znam, ovamo gladovanje. To u stvari niko ne zna. Mislim, niko ne zna koliko treba da traje gladovanje, ali treba da bude gladovanje. E sad, ljudi onda izgladne valjda, pa ono krenu kad mogu da se najedu. Predu se, to može da bude prilično nezgodno, jer to je onaj holesterolski šok takozvani. Znači, za pacijente koji su skloni kardiovaskulnim oboljenjima mogu dobiti infarkt vrlo lako. Žučna kesa, klasično mi, jel tako, kada idete na pregled žučne kese, šta kaže, pojedi dva jajeta ujutro, tako. Da bi se da u stvari žučna kesa stimulisala da se ovoga, jer masnoća stimuliše žučnu kesu da luči žučne soli i kiseline i onda prako ima neki kamenčić, on će se zaglavi, jel tako? Onda će da se bolje vidi. Prima tome, ne treba sad posle gladovanja navaliti na ovoga, zato što to je, mi znamo da je loš efekat kad su oslobođeni oni konclogori u Poljskoj, kad su Rusi došli, onda su onim tim logorašima koji su bili iznemogli davali velike količine hrane i oni su umirali. Zato što jednostavno organizam ima svoje neke adaptacije. Ništa naglo ne treba raditi. Ko što ne treba ekstremno mršaviti, ne znam, gojiti se i tako dalje. Znači, umerenost je, priroda voli umerenost. Tako da bi trebalo, a ako se već jede, obavezno puno svežeg voća i povrća. Sad se pojavilo tako, ima puno povrća, salata i tako dalje. Pa uvek ono, meni se sviđa, ja sam bio u Bugarskoj više puta, po nekim njihovim sastancima ranije i oni uvek počinju sa salatom. Znaš, oni prvo pojedu salatu, popiju pojednu rakijicu, lozovaču, pa tek onda jedu. Znaš, to uzimanje salata kod nas je priča za nemanje. Pa i Makedonci. Jeste. Mi nekako, mi smo onaj narod mesa. Znaš, mislim ono meso i meso je lepo. Nama i salata sa mesom. Jeste, znaš, mi smo imamo te navike u ishrani takve. Dobro. Doktore, mi kad dođete kod nas u goste, hoćemo da pokrijemo sve sfere s vašim gostovanjem. Pa sad, za vreme praznika, mnogi se žale i na prazničnu depresiju. Neki će biti u krugu svojih najmilijih, neki će naravno biti i sami i usamljeni. Kada je u pitanju mentalno zdravlje, kako to da poboljšamo? I šta vi primećujete kod vaših pacijenata? Koliko se naše mentalno zdravlje promenilo od vremena kada ste vi počinjali? Jel uočavate to? Jel se nekad bavite tim? Pa ima jako mnogo. Prvo, mladi su strašno anksiozni. Napeti, mislim, depresivni. Znači, pa, rečeno je da će ovo biti stoleće duševnih oboljenja. Mislim, to je bilo davno rečeno. Ova priča sa COVID-om je to potencirala jako mnogo. Ali inače, praznici su, ovi praznici jesu stresni za ljude koji su sami. Znaš, i taj fenomen je, recimo, opisan u Švedskoj da se po 5000 ljudi ubije u toku praznika. Zato što, znaš, ono, filmovi, pa kao oni božićni, pa uskršni filmovi, pa porodice, pa kao velike broj ljudi na jednom mestu. I onda ljudi, u stvari, praktično, mislim, oni koji su sami, oni upadnu u depresiju. Ali biti sam je tvoj lični izbor, znaš, mislim, jer ne mora da budeš sam. Znaš, ja sam to 100 puta rekao, ovi koji žive sami, kupi kuće. Dok šetaš kuće, ti koji imaju kućiće, ti kućkari, to je sekta, mislim, jedna.
Ja sam, dok sam živeo u centru grada, u zgradi nikog nisam poznavao i onda sam imao neko kuće. Dok siđem s njim, svi se pozdravio sa mnom. Onda dok šeteš kuće, priđu ovi drugi. Ne, nego zato što to je način kako da dođeš u kontakt sa ljudima. Još što ti lepo kuće, mislim koliko je staro i tako dalje. Počne neka priča u parku, recimo tom Pionirskom parku, koji mi je uvijek smešno kad gledam ovo, zato što ja sam stanovao u zgradi, vaš studio je na 6. spratu, ja sam na 4. spratu stanovao do skoro, prema što sam otišao do Obrenovac. Pa uvijek kad pogledam ovaj Pionirski park i okolinu, jednom sam video moju ženu i ćerku kako izlaze i prolaze, dok sam bio u studiju pre par godina. Tako da, ljudi mora da se, znaš, depresija je, mi sad znamo da je depresija zapanjenska bolest centralnog sistema. To je strašno interesantna priča, zato što u stvari potencira ponovo puno kretanja i uzimanje, recimo, aspirina i uopšte tih puno voća i povrća antioksidanasa, zato što mi znamo da to nije samo, kako bi rekao, poremeće duše, nego da stvarno postoji zapaljenje. I sad ima puno tih radova o tome kako, ne znam, taj CRP je povišen kod tih pacijenata i sve. A zapaljenje nastaje zbog neaktivnosti, gojaznosti, zna se već šta i tako dalje. Prema tome, protiv depresije mora se boriš, znaš, mislim, mora se boriš pre nego što ona uznapreduje. Posle, kad uznapreduje, posle dosta teško. Ja mojim pacijentima dajem kantarion, kapsule kantariona. Kantarion je izuzetan antidepresiv. On je po svojoj efikasnosti bolji nego ovi lekovi koji se koriste za depresiju. Nema skoro nikakva nežna dejstva, ima i druga neka pozitivna dejstva. I recimo ta kombinacija lavanda pred spavanje, malo da se udiše lavande pred spavanje, kapsula kantariona recimo, na primjer, onda ovi matori se budu oko 3-4 imaju nesanicu, malo melatonina, to je prirodni hormon spavanja, 3-4-5 mg pred spavanje. I onda kad se ispavaš, kad se probudiš ujutro, kad odeš do pijace, porazgovaraš sa ljudima, mislim i tako dalje, posle ne možeš da budeš depresivan. Znaš. Šta vas sada ljudi najčešće pitaju nakon što je, da kažem, korona prošla, možemo to da kažem? Evo, jutro su imali kućenje iz Majamija, kažu tamo više niko ne pominje koronu, organizuju se slavlja, koncerti. Pa evo, danas je karneval u Riju počeo. Kaže, niko ne nosi maske. 5 miliona ljudi i tako dalje. I vidim u Donbasu niko ne priča o koroni. Ali imaš zemalja koje, vidim i Italija, Nemačka i dalje, potpuno sve isto. Mislim, znaš, ovoga. Čudna je ta priča. Ja sam od početka pričao da je ta priča više politička izgleda nego što je to više vezano za taj virus, koji je bio očigledno i prošao. Mislim, očigledno je bio i prošao, ali postoji neki pokušaj da se malo drži u životu, znaš, mislim, još malo da se nešto, da se malo pretvori u neki novac, izgleda, mislim. Ali meni je baš bio Rio interesantan, jutro sam gledao, počeo je karneval u Riju i 5 miliona ljudi na ulicama. Kažu, moj jedan prijatelj, dok sam je bio u Nemačkoj, bio tamo, kaže, to je nezamislivo. Znači, to je, ceo grad je miriše na mokraću, alkohol, mislim, kaže, to izgleda katastrofično. Nije uopšte tako lepo kao što izgleda na slikama. Jer to je jedna, pa to kad gledaš oni kostimi, ali kaže to je jedna rulja polupijana, mislim, koja ide naokolo, poludrogirana, kaže svašta tu događa, nasilje ogromno, tu bude po 100 mrtvi dnevno, opljačkanih i tako dalje. Rio je inače grad sa ogromnim stepenom kriminaliteta, ali dobro, mislim, to je deo njihove kulture, šta da radiš, mislim. Sa ove distance nama je okej. Pa ne, pa dobro, znaš, to je, ja volim, to je sve holivudizacija, ja to zovem holivudizacija, znaš, ti prikazuješ samo lep deo, mislim, ti prikazuješ samo ono što je lepo tu, znaš, nikad ne se ne zađe one sporedne uličice, znaš, mislim, nikad ne pitaš one što su tamo na karnevalu kako žive, od čega žive. Znaš, Brazil je zemlja jako siromašnih ljudi, jel tako, oni imaju one favele u kojima ljudi nemaju šta da jedu, da je, prošle godine brazilska vojska upadala jer policija ne sme da uđe tamo, mislim, znači helikopteri, tenkovi, mislim, tako da, ali onda ti izvučeš one lepe devojke, jel tako, koje vrckaju i onda svi kao, wow, ja bih volio da odem u Rio. Pa, da. Doktore, za sam kraj vašeg gostovanja, koja tri narodna leka biste preporučili za jačanje imunog sistema? Pa beli luk bez konkurencije. Znači, beli luk bez konkurencije. Ko voli ovaj sremuš, jer njega inače zovu, je li tako? Ali njega će još malo biti i on prolazi već. Pa prosto će prođe, beli luk neće. Beli luk nikad ne prolazi. Kopriva, je li tako? Sad ima sveže koprive. Ja savjetim svima da naberu svežu koprivu i da zamrznu, znači da je ostave, zato što... Ne gubi svojstva ako se zamrzne. Ne gubi svojstva, treba, ali baš mora na ono minus 18, znači u zamrzivač da se zaledi, tako da to su te dve, mislim, biljke koje ja uvek pominjem, jel tako? I od koliko mjeseci bebe smeju da jedu koprivu? To sam imala dilemu baš ja privatno pa da iskoristim. Nema toga, znaš. Kopriva je biljka koja ima, u listu ima preko 100 različitih korisnih sastojaka. Mislim, preko 100.
kad počneš da nabrajaš od vitamina C pa na ovamo, mislim, imaš šta god ti duša želi, znaš. Zato što to je, ja volim te biljke koje su, znaš, oko koprive nema komaraca, ali tako, mislim, kao ispod oraha, nema muve i tako dalje. To su biljke koje su razvile fantastičnu otpornost. Tamo da raste kopriva, ona raste tamo da ništa drugo ne raste. Te biljke, kako se brane od tih faktora spoljne sredine, nagomilavaju puno svojih sastojaka koji su i za nas korisni. Recimo, ako gledaš maslinu, maslina raste na, ono u Grčkoj, na 60 stepeni leti bude. Prema tome razvila mehanizam da je sunčev i zraci ništa ne mogu. Pa nije čudo da je maslinovo ulje odlično za sunčanje. E, isto je sa koprivom. Koprija raste tamo da ništa ne raste i ništa nju ne napada. Praktično nema bolesti, ni biljne, ni virusne, ni bilo što da je napada. Što znači da ona unutra ima svašta od toga što on stvari nama korisno. Tako da je kopriva jedna od najkorisnijih biljaka koja postoji, sasvim sigurno. Doktore, hvala na gostovanju. Želim vam da lepo provedete vaskršnje praznike. Jeste li ofarbali jaja, pripremili sve za vaskrs, je li spremno samo? Vidim da se smijao sam se jutro sa mojom ženom, ja sad idem da kupim jaja, ove bela. Bela. Ali vidim da je... Trebala je Milica domaća da vam donese sa sela. Vidim da je bitka na život i na smrt na društvenim mrežama, da li se farbaju jaja na Veliki petak ili Veliku subotu. Nama je rekao na Veliki četvrtak, u četvrtak sveštenik. Jeste, to se, mislim, ima... Tri struje su se napravile, razumeš, izgiboše po društvenim mrežama. Ja mislim da to uopšte nije bitno. Bitno je da jaja budu ofarbane, da je neki znak, da je neka svečana. I da na Vaskrs budu na stolu. Tako je, da budu na stolu i da vam dođu dragi ljudi. Mislim, jer to je ono zbog čega postoje praznici. Hvala vam još jednom, doktore.